Smatra se da je svaka osoba na ovoj planeti u nekom trenutku bila izložena HPV virusu. Ovaj virus je najčešći izazivač raka grlića materice, od kog u Srbiji godišnje oboli 1500 žena. Istraživanja pokazuju da 90% žena u Srbiji ne ide preventivno kod ginekologa. Zbog neredovnih pregleda, stope smrtnosti i obolevanja od ove bolesti su u Srbiji i dalje visoke, među najvišima u Evropi. U okviru kampanje Pruži ruku, Libres je istakao informaciju da u 97% slučajeva izazivač raka grlića materice je upravo HPV. Karcinom grlića materice je izlečiv ukoliko se otkrije u ranoj fazi Papanikolaou testom. Test je otkrio naučnik Jorgos Papanikolaou 20. godina prošlog veka, a primenjuje se od 60. Osim same prevencije, još jedna ključna stvar je edukacija. HPV virus je polno prenosiva bolest. I to je stvarno važno stalno ponavljati, jer i vi ste sami čuli one priče, dobija se na bazenu, dobija se od peškira, ali svaki virus, sada nažalost znamo mnogo više svi o virusima nego ranije, za svoje razmnožavanje koristi živu ćeliju. On ne može da se razmnožava ni na peškiru, ni u vodi, za njegovo razmnožavanje je potrebna živa ćelija. Zato se HPV virus prenosi polnim odnosom, nezaštićenim polnim odnosom i to je način kako se on širi. On je bez simptoma, pacijentkinja ne zna da ga ima, a on može da pravi probleme na njenom grliću bez jednog znaka. Ta tema o polno prenosivim bolestima nije samo tema koja se tiče nekog seksualnog čina, nego zdravlja uopšte, zdravlja naše dece, mladih i njihove budućnosti. Prvi razlog jeste šta će neko reći, šta će okolina reći, šta će im doktor reći. To je nešto što ih jako brine i da oni želi da budu onako, pa na neki način i zaista ih je sramota toga da odu kod doktora i da sa stručnim licem o tome razgovaraju zbog tog pritiska okoline. Sa druge strane, neki od njih su imali već jako loše iskustva i to ono što smo primetili jeste da se dešava da odu kod doktora koji ih osudi, koji im kaže neke reči koje njima ne prijaju, koji onako zatekne ih ta situacija, kako se još uvek formiraju, kako se još uvek u dobu kada prosto se izgrađuju na neki način, njih to jako pogodi i neće ponovo da idu. I treći problem koji je najveći za nas jeste jako loša komunikacija sa roditeljima. Mislim da je svest kod nas o tome baš slabo razvijena. Generalno, ja bih se usvrnula i referirala na celokupnu klimu kada je u pitanju nekako naša briga o zdravlju i kada je u pitanju prevencija. Ovde ljudi apsolutno nemaju svest da se kod lekara ide i kada ne postoji simptom, nego se jednostavno javljamo tek kada nas nešto boli u svakom smislu. Tako je nekako, pogotovo je ovo dodatno osetljivo jer je u pitanju poseta ginekologu. I onda mislim da je i u pozadini toga zapravo uverenje ne prizivaj bolest, nemoj da odlaziš jer može svašta nešto da ti se nađe, bolje je da ne čačkaš, ono što ne znam mene boli. Ja sama kada sam snimala video sa ginekologom o seksualnom obrazovanju pre nekih godinu dana, bilo je dosta komentara toga da kako ja smijem da pričam o tome, to je neka vrsta sramote, ne smijem o tome da se priča na YouTube platformi i tako dalje. Dok ja zaista smatram da te stvari nisu sramote i čak što više treba da postane onako deo svakodnevnog normalnog života, da se ljudi informišu o takvim stvarima. Prošle godine, u februaru, tad sam otišla kod ginekologa. To je bio pregled na godinu i po dana. Inače sam išla na godinu dana, sad sam malo zakasnila na godinu i po. Tada mi je ginekolog otkrila da imala sam papa grupu 3A. I pošto je 3A, to su neke predkancerogene promjene. Onda nakon toga uputila me na biopsiju, s tim što sam ja, meni uopšte nije išlo u glavu da ja mogu da imam rak. Ja sam otišla na biopsiju, pa eto, kao nešto se dešava, to ćemo da sredimo, kao konizacijom. I posle, kad sam saznala da imam rak, to je postalo jedno sveopšte ludilo, što u mojoj glavi, što u porodici. I tada je bilo vreme korone, znači od marta meseca, zvanično, ja sam počela borbu sa rakom i završilo se 15. avgusta, kada sam ja izašla sa onkologije posle zračne hemoterapije.
tad nisam osjećao toliko tugu zbog tog mog nematerinstva. Tek kasnije, kada je to počelo sve da leže jedno na drugo, meni je bilo zaista teško. I sada kako idem kod psihijatra, ja to prevazilazim i mogu reći da sam ono baš na korak da budem ono najbolja verzija sebe. U periodu od 1. aprila do 31. maja Libres od svakog prodatog pakovanja donira 3,3 dinara Udruženju Ženski centar Milica za pomoć ženama koje boluju od raka grlića materice. Učestvuj i ti i pruži ruku kao žena drugoj ženi.